venci sunca. Kako je ovo bilo? Jebota Joža, kam si ti krenuo tako jako? Mi vozimo. Jebenski sunca. Kako je ovo bilo? Dečko, teško je stat. Slisko je? Ušao nekako. Aha, a ko nam je stazu po redu na očnjaku? Je li vam rekli ime ili samo inicijal? Slava DJ-u. DJ. Jel' tak? To vam vozi i po vodi. Evo, dosta sranje. Čak, jebata Joža, kam si krenuo, kaj si lud? Isus mater. Oh.
Jebota Joža, kam si ti krenuo tako jako? Isus ti bre. Idem ja. Isuse Bože. Baš koji ide. Čekaj. Kako si tako jako išao? Majku te ljubim. Isus. Pa evo je pasak si. Ovak ikad brzo išao. Ha? Kažem. Možeš misliti jebat. Može. Ajde. Maček, micek, mačor. Budi mačor. Lišća tu ima. Sad ćemo porediti. Zjebani dio. Oho. Je moglo biti mokro, Juža. Aha. Preznije nego inače. Lišća. Jebo te kaj je mokar pot. Moramo zahvaliti i ovome kak se zove lučniku kaj je most popravio. Nego kaj. Hvala lepo, da. Juža, kaj sad vozimo? Ragibnicova, gdje je ragib? Sveća, sveća. Da je sveće. Da, da je sveće bilo... On bi vozil ragibnicu. Da. Dobro je? Ja vezi, to se tako mora. Joj! Mokro je malo ispod još. Pa što osjeti jebati kak je mokro.
I ne vozite, to baš je ovo. Mi vozimo.